Ovdje večeras su studenti i prosvetni građani, svi hrabri građani Pančeva. Da vas čujem. Studenti Pančeva su napisali pismo podrške svim prosvetnim radnicima. Stoga ćemo večerašnji skup otvoriti upravo tim pismom, nakon čega će nam se obratiti i prosvetni radnici Pančeva. Poštovani prosvetni radnici, radnici iz svih sektora i svi ostali građani koji ste stali uz studente, ove subote obraćamo vam se sa dubokim poštovanjem i zahvalnošću. Vaša podrška u ovim danima borbe nije samo simbolična, ona je čvrst oslonac za nas i daje nam snagu da ne odustanemo. Vi koji svakodnevno ulažete trud na poljima obrazovanja, širenja kulture i pomažete opstanku i napretku ovog društva, sada pokazujete i hrabrost i solidarnost za stajanje i ustajanje protiv nepravde. Ipak, pored reči zahvalnosti, ovo je trenutak i za opštu kritiku sistema koji vas omalovažava i zanemaruje vašu ulogu i rad. Decenijama smo svedoci urušavanja i zloupotrebe vašeg dostojanstva, angažovanosti i truda. Sistem u kome prosvetni radnici nisu tretirani dostojanstveno kao heroji jednog društva nije sistem vredan poštovanja. Društvo u kojem studenti moraju da izađu na ulice kako bismo se zaštitili i zaštitili pravdu i budućnost nije ono u kome želimo da živimo. Vi ste svojom podrškom pokazali da nećete ćutati, kao i da solidarnost i zajedništvo u ovom društvu nisu samo mrtve i zaboravljene reči. Pokazali ste da pravedan i dostojanstven život nije privilegija, već osnovno ljudsko pravo. U ime svih nas koji smo danas na ulicama, hvala što ste stali uz nas i podigli nas, kada je ovaj sistem želeo da nas uruši. Hvala vam i što ste nam pokazali da slobodno biće i mogu da misle, da ne moraju da se pokoravaju i da je pravda vredna svake žrtve. Vi ste nas naučili da mislimo, da razlikujemo laži i istinu, da ne ćutimo na nepravdu i nikada da ne odustajemo. Vi ste ti koji od samog početka neguju naš plamen i kao zahvalnost za to mi vam obećavamo
da će taj plamen još dugo nastaviti da gori. U ovoj borbi niste sami. U ovoj borbi niste sami. To je naša zajednička borba i trenutak kada više ne smemo stati kako bismo ostvarili naš cilj. Nećemo stati dok se ne izborimo za društvo u kojem obrazovanje, znanje i rad nisu potcenjeni i obezvređeni. Nema stajanja dok ne izgradimo sigurno mesto i budućnost u kojoj će naš trud, znanje, angažovanost i rad biti prepoznati, cenjeni i nagrađeni. Zajedno, studenti, prosvetni radnici, radnici svih ostalih sektora i svi građani ustajemo protiv svakog vida nepravde. Ovo je naša borba, naš glas i naš put do pobede. Poštovani studenti, naša deco, dragi Pančevci, situacija u našoj zemlji je vrlo teška i potresna, te ovim putem zaposleni u predškolskoj ustanovi Dečija radost Pančevo pružaju iskrenu podršku studentima, našoj deci. Našoj deci koja su u vrtiću napravila prve korake, radovala se životu učeći kroz igru, razvijajući osjećanja, kritičko mišljenje, emocije i pravo na slobodu govora. Divimo se vašoj hrabrosti i odlučnosti u borbi za ono u šta verujete. Važno je da znate da niste sami. Veoma nas raduje što se više od 80% zaposlenih u predškolskoj ustanovi Dečija radost Pančevo ujedinilo u pružanju najiskrenije i bezuslovne podrške. Vama, hrabrim studentima. Od srca, vaspitači, medicinske sestre, vaspitači, stručni saradnici, saradnici, administrativno i tehničko osoblje, zaposleni u kuhinji i pomoćni radnici predškolske ustanove Dečija radost Pančevo. Hvala vam, živela mladost! Draga deco, kolege i sugrađani saborci, drago mi je što sam u vašem društvu i što sam odabrala da budem sa vama. Živeli slobodoumni ljudi. Moje ime je Ivana Tomović i radim 27 godina u osnovnoj školi u Kačarevu. Kada sam dobila poziv da se obratim ovom veličanstvenom skupu, pomislila sam šta vam ja kao jedna obična učiteljica mogu reći, a da vi to već i ne znate. Kada se nalazite na ovom mestu, u potpunosti vam je sve jasno. Jasno vam je da živimo u zemlji u kojoj ne vlada zakon, da živimo u ovoj zemlji u kojoj institucije ne rade svoj posao. Jasno vam je da se ovo više ne može izdržati i da moramo reći da je dosta. Dosta je i ovako više ne može.
Sam Bog nam je poslao snagu, pamet, organizovanost i sve ono što je bilo potrebno kroz ovu našu predivnu decu. Pokazao nam je i rekao nam je da ih samo slušamo i da samo radimo ono što su oni tako pametno i hrabro smislili. Treba da ih podržimo, jer je ono što im je sada najpotrebnije jeste naša podrška. Vi ste našu podršku mogli da vidite i juče. Učitelji i prosvetni radnici su vas podržali. Želim da vam kažem da je ono što su studenti rekli da neće moći više. A mi to moramo reći još glasnije, jasnije i hrabrije. Neće moći više ovako. Ovo zašto se naši studenti bore nije samo njihov problem, ovo je problem svi u nas. Svi smo u istoj situaciji i svi moramo da reagujemo i da učinimo u ovom momentu kada je to najbitnije. Znate da prete prosvetnim radnicima, prete nam da će nam smanjiti plate, prete nam da će nam vršiti disciplinske postupke, da će nam dati otkaz. Ovo nije prvi put i ne znaju da je to sada nebitno. Sada, kada se u vazduhu osjeća miris slobode, ne smemo odustati. Moramo ići napred sa ovim divnim, mladim ljudima. Nećemo stati dok njih ne čuju i dok nas ne čuju. Zato zahtevi studenata nisu samo njihovi. Oni su zahtevi za budućnost Srbije. Blokada je čin otpora, ali i čin hrabrosti. I svakim danom nam pokazuju šta treba da radimo. A kada dobijemo slobodu i kada je osvojimo, moramo biti pametni. Ne smemo napraviti grešku koju smo napravili prošli put. Moramo voditi računa da nam se nikada više ovako nešto ne desi. Da nikada više ne dozvolimo da živimo u ovakvoj državi. Moramo reagovati na svaku nepravilnost koja se u budućnosti bude desila. Deco, ovo će se uskoro završiti, ali držimo oči otvorene i vodimo računa da više niko nikada ne prekrši zakon u ovoj državi. Samo napred. Podržavam vas. Jedna obična učiteljica. Majka 2 studenta. Dragi studenti, dragi bivši đaci, dragi sadašnji đaci koji ćete biti studenti, velika je čast stajati pred vama i stajati pred ovim divnim ljudima koji vas podržavaju, pred ljudima čistih duša. Ima jedna knjiga koja govori o gusenici. Gusenici koja se pretvara u leptira i kako pravi te svoje niti, sve joj je manje kiseonika, sve joj više mraka, sve više straha, a onda kada više nije mogla da izdrži bez tog kiseonika, onda je jednostavno progrizla tu čauru i izašla kao leptir, leteći ka suncu, leteći od cveta do cveta, a vi ste naše cveće, vi ste naš ukras i nećemo dozvoliti
i nećemo dozvoliti da nam iko ikada više gazi naše cveće. Mi, vaši nastavnici, smo i baštovani. U našim učionicama sejemo seme znanja i vaspitanja. A sada smo videli i da se to seme primilo. Kada ste, svi smo bili godinama u tim čaurama. Neću nikada zaboraviti kad sam video prve vesti da su studenti prvi postali leptiri i kada ste tako krenuli, dali ste nam nadu i još nešto veće od nade, a to je verujemo, jer verujemo u vas. Ono seme o kome sam malo pregovorio, sada vi svakog dana nama držite čas, vi nam držite časove morala, časove etike, časove hrabrosti, časove ljudskosti. Ono što ova zemlja nije imala pre nego što ste vi postali ti leptiri, nije imala saosećanje čoveka prema čoveku, i vi ste ti koji ste ujedinili i razvili saosećanje studenta prema studentu, nastavnika prema roditelju, roditelja prema nastavniku, i vi ste ponovo napravili pedagoško trojstvo da su zajedno i studenti i đaci i učitelji i nastavnici i roditelji. I pre nego što završim, imam jedan amanet za vas. Vi ćete voditi ovu zemlju i ova zemlja će imati vas i bit će vaša. Nemojte zaboraviti ko ste bili, koliko vrednosti, dostojanstva imate, i nemojte zaboraviti nikada čast i da vodite časno zemlju. I drugi amanet za koji se borim više od 30 godina, napravite školu po meri deteta, gde će dete biti srećno. I srećno dolaziti u školu i srećno izlaziti iz te škole. Naš veliki književnik Crnjanski napisao seobe. Ovo što sada rade vaši nastavnici i što su stali uz vas je i zato, ne zato samo što vas volimo, nego da nikada više ne bude seobe mladih iz ove zemlje, i počinje i završava knjigu Veliki plavi krug i u njemu zvezda. Krenite sa zvezdama.
vaši vaspitači, vaši učitelji, vaši nastavnici, profesori vam daju bezrezervnu podršku vama i vašim profesorima, a moram dodati i da očekujem i neke direktore, jer neki direktori su već uz vas. Hvala vam. Poštovani građani i građanke Pančeva, ponosni smo na naše sadašnje i bivše đake, koji se istrajno bore za istinu i pravdu, pružajući time dobar primer svima nama. Donijeli smo odluku o obustavi nastave zbog ugrožavanja bezbednosti na radu izazvanog aktualnim događanjima u školi i celokupnom situacijom u društvu. Ovim činom izražavamo nezadovoljstvo socijalnim statusom i materijalnim položajem prosvetnih radnika. Reprezentativni sindikati su nas izdali, ali mi svoje učenike i studente nećemo. Protestnom obustavom rada pre svega dajemo podršku studentima i njihovim zahtevima. Zahtevi studenata moraju da budu i zahtevi svih građana Srbije. To su zahtevi za pravedno uređeno društvo, utemeljeno na pouzdanom i efikasnom radu institucija. Izlaz iz samo nametnutog ropstva je vrlo jednostavan. Budimo odlučni u želji da više ne budemo poslušni. I bit ćemo slobodni. I bit ćemo slobodni. Studentske blokade traju više od 60 dana. Hoće li se naše društvo konačno probuditi ili će nastaviti nemo da prati pokušaje ubistva, zastrašivanja i medijskog linča nad sopstvenom decom? Studenti su nam svima pokazali kako se bori za svoju zemlju i šta je prava solidarnost, doslednost i istrajnost. Mi već decenijama živimo poput pećinskih beskičmenjaka kojima oči nisu potrebne. Progledajmo, sledimo put koji nam osvetljavaju mladi.